mafija, to ništa nije ništa lakše od toga. A ja da ne bio, na nju ne dam prašina, na kafanu. Da mene neko o kafani priča loše. Ma to ne smije da bude. Ne znam na nju muva da pane. Ne dam na nju, prašina na nju ne dam da pane. Ja da mi nema kafane, ja bi znao što bi na čas pričao, sam jer neka fana škola, neka fana fakultet, pa tu školu nije završio. Taj bolje da se nije rodio. Ja tri noći ne spavam. Ja tri noći oka ne mogu da sklopim. Što ću da dođem pred vama da vi pričam, o čemu ću da vi pričam, što da vi pričam? Evo, rekao sam jebali me telefon i rekao sam vičite to da bi najviše zlo. Izvinjavam se na izraz, gospođo, ja nisam... Vidim iz ove pozicije, ja povlačim u sramotnu ljubicu. Dakle, ako... Mi je strašno. Ja sam se sve zvunio, ja sam pa znam da je... Čušane na šaku, pa ne. Tri noći ja ne spavam. Tri noći ne mogu da spavam. Što ću da mi pričam? O čemu da mi pričam? E onda se ja šetim fino da kod mene tamo ima tri kafane ima. E, rekao, prije no što ja dođem fino, ja ću svrnut ću, rekao ja fino tamo. Da, kupit ću materijala i tako ti ga uradim. I ja ti fino krenem i svrnem u prvu kafu. Dođem do vrata, kad čujem ja tamo, pričaj, što sam mjestio, kada će skoči na vrte, mišljenje. Da si žensko, pa ajde da se da rizikuje. Kako oni pričaju o me? Ja stane, koja dovolim, časti me fali. A oni će u celi poziciji, muk će di ovdje, žene će di ovdje, konobarica će di tu, i dobačuju se. Kada igre s toni, kada pin pol? Ova servira prvača, a mogu vrće i njela, ona bi se niko ništa i ne pita, po nešto onako, e, počinje, servira gazdarice. Kaže, takve fukare, takve bitange, takvog prevaranta, takvog ništa čovjeka, kaže, nije se rađalo ovaj naš kraj. To je jedna pomamljena osoba. On kad vidi žensku rašu, njemu veli oči skoče ovako, ta ćuku na vrh glave. Ne vidi ništa loše. Kad bižiš lijepu žensku i normalno je da ti skoče oči na vrh glave, normalno je da ti sve skoči. Znači, žena u pravu nije, apsolutno nije u pravu, neosnovano me napada. On ti je eliminira.